Grozni izgovor je supruzi ili supružniku za kasan dolazak kući. Hvatio sam puževe. Bio sam u kafani. A znaš Perišića? A gdje si ti bila i kako ja da znam da si me čekala? Dobro. Stvari koje bi manekenka rekla u restoranu. Zapravo ja ne znam što tražimo. Dvije porcije sa uleta, molim vas. I čašu vode. Gotovi smo što zmetiče. Da. Aleksandra, Goran, Jelena, Raša, vidimo se, bok. Problema sa svojim težinom, super funkcioniram, super me ide, dobijem koga hoćem, kad su pijani, ali jedan prijatelj na drugi imaju probleme s mojim težinom, zato jer svako toliko dođe jedna žena, znaš me zabrinuti do mene, Martina, moram ti nešto reći, ti imaš previše kila, mislim da si malo debela, hvala da si mi rekla, a ja nisam znala kaj me, ono, ja se, ono, jutro bila ravna, danas, hvala, genije, hvala da si mi rekla. Jeste šta, Mire?